Uglomer. Iz mog ugla to izgleda ovako. Mislim da je ovo sasvim pogrešno. S moje tačke gledišta, Ja to posmatram malo drugačije. Uglomer za različite stavove, nivoe i uglove. Svoje stavove iznose Dejan Pribaković, Orel ponedeljkom i Trendovac petkom u 9:55. Uglomer. Reprize utorkom i subotom u 9:55. Uglomer. Teška situacija. Juče je bila nedelja i to Tomina, a meni slava i sve ostalo što prati slavu. Ali bilo je dobro, u venčacu. Protekla nedelja je započela jednim drugim praznikom i slavom, Đurđevdanom. Dakle, u ponedeljak je bio Đurđevdan. I ove, kao i prošle godine, uranak je bio u Drenči. Kao i prošle godine, i ove je sve to organizovala Demokratska stranka u Aleksandrovcu, jer je to njina slava, što bi rekli Župljani. Litije su krenule od poljoprivredne škole, pa pravac ka manastiru Drenča. Nije baš bilo lako toga dana ubediti nekoga da prevali deonicu od škole do manastira i to peške, ravno 4 kilometra truskavoga puta. Zato su se skupili oni najuporniji. I to svih 6 komada. Ali nema veze, neka bude 7. Da ne bude opet, da opet širim laži, dakle zaokružujem na 7. Drugačije izgleda kad kažeš 7. Dobro, 7 litijaša je krenulo na sada već čuveno putešestvije do Drenče. Sve su me onako nešto, mislim, što rekao Budić, podsjećali, ali ne znam da li na 7 veličanstvenih ili 7 žigosenih. Pa šta je to 4 kilometra? Kad odemo u lov na pastrmku, Džera, Cale i ja prevalimo za dan po 10 litija i nije nam ništa. I tako proslava u Drenči. Ovi drugi što ih bolele noge došli su kolima. I to uglavnom zbog svoje dece koje su učestvovala u kulturno-umetničkom programu. Doduše, sve je lepo spremljeno, kina slavu, i od ića i od pića, servirano od meze do pečenja. I sve je to nekako solidno teklo dok se nije pojavio samozvani prorok i to Vuk i počeo da drži govor. A onda je Dana smirila Vuka. Ali ne Dana Drašković, već naša profesorka Dana i ne Vuka Draškovića, nego Peru Vuka ili ti Vuka Perića. Jel čitao neko priču Aska i Vuk? To mu je tu negde, samo sa srećnim krajem. I sve se dobro svršilo. Nije kao kod Cece Ražnatović. Sve je dobro kad se loše svrši. U sredu je bilo jedno drugo događanje u jednoj našoj drugoj školi, Aca Aleksić. I nije slava, nego seminar za školsko razredno planiranje. Pomenuta škola je ušla u takozvani plan pilot škola, to jest neke programe i aktivnosti škole će finansirati i kreditirati čuvena Svetska banka. Ovom seminaru su prisustvovali i predstavnici Republičkog ministarstva prosvete. Formira se i razvojni tim škole po principu 3+3+3 prema novom zakonu o školama koji je ovih dana usvojen. Dakle, škole će se više okreću ka lokalnoj samoupravi, a sve manje ingerencija nad njima će imati Ministarstvo prosvete. A ono 3+3+3, da ne bude zabune, znači da će taj razvojni tim sačinjavati 3 predstavnika škole, 3 roditelja i 3 iz lokalne vlasti.
Plan pilot škola trajaće do 2005. godine. U petak krenem ranije na posao jer petak je petak, pijačan dan, kad ispred hotela Grozd vidim vo na ražnju. I sad počnem da vraćam film. Nisam ništa pio, samo slatku i vodu, nije župska berba, ona je tek na jesen, a sad je proleće, mora da je neka svadba i neki naš malo imućniji stranger ženi sina. Verovatno je to, kad ono nije. U Trend radiju mi kažu da su upravo sada dobili informaciju da se u stvari u hotelu Grozd organizuje svetski festival zdrave hrane ili ti Svehran, verovatno u organizaciji Turističkog saveza Aleksandrovca. A to li je? Znači, mi smo na festivalu nastupali sa specijalitetom župe, ekološki bik na ražnju. Doduše, neki ga nisu konzumirali još od prošle godine, i to župske berbe. I šta kasnije saznam? Da pomenuti bik nije iz visinskih krajeva župe, iz Ploče ili Rokca, ili pak susednog Kopaoničkih Đerekara, jer tamo imaju najbolji bikovi, već made in Venčac. Sad će da ispadne da namerno reklamiram svoje selo, a nije, nego je splet okolnosti takav da moram opet da pomenem. Ja lično nisam prisustvovao tom festivalu, ali sam čuo da je na konzumiranju bila kompletna opštinska vrhuška i da su se omrsili. Pošteno. Posle Aleksandrovca, karavan, to jest festival, se seli u Crnu Goru, u Berane. Samo ne znam šta će to Crnogorci da kolju. Ekološki. U subotu 11. maja na Ravnoj gori je obeležena godišnjica po nekima srpskog ustanka protiv fašizma. Govorio je lider Srpskog pokreta obnove Vuk Drašković. Tu se verovatno nije jeo ekološki bik, ali masna četnička gibanica sigurno jeste. Jedan drugi lider stranke, lider Nove Srbije, Velja Ilić, je izjavio da neće ući u republičku vladu i da započinje predsjedničku kampanju. Jedan treći lider stranke, one socijalističke, Slobodan Milošević, je nastavio da se brani u Hagu na suđenju protiv njega i njemu sličnih. Fudbalska reprezentacija Jugoslavije je ponovo izgubila utakmicu i to protiv dalekog Ekvadora. Samo jedan gol i to u našoj mreži, a prijateljska utakmica i samo 3 crvena kartona na obe strane. I opet kiša, pa sunce, pa opet kiša. Valjda će ovih dana da nas ogreje malo sunca. Radnike Vino župe je prošle nedelje koliko toliko. Doduše, umesto para za zakasnele plate dobili su čekove i to Ekos banke. I sad im je muka da ih unovče. Ali šta je tu je? Iz ove se kože ne može. Barem do jeseni. Ma, bit će bolje, ali u Mitrovo polje. Pregled sastavio Dejan Pribaković Orel. Uglomer. Iz mog ugla to izgleda ovako. Mislim da je ovo sasvim pogrešno. S moje tačke gledišta, Ja to posmatram malo drugačije. Uglomer za različite stavove, nivoe i uglove. Svoje stavove iznose Dejan Pribaković Orel ponedeljkom i Trendovac petkom u 9:55. Uglomer. Reprize utorkom i subotom u 9:55. Uglomer.